Zadatak je bio da se probude. Radili su prvi deo runde dobro, drugi deo runde promjena ritma. Radili smo promjenu ritma u smislu da na dva napadnu, posle toga iznena da promene napad. Znači, to je sad otprilike trend u karatu i stvarno dosta poena postižemo. Bila je dobra runda, sad je bila dobra runda u trening. 5 minuta runda, tamo je 4, ako ovako rade 5 minuta, tamo će puls je bio 190 otkusa u minuti, ko zna, to je sa trener, već bilo je pravo takmičenje i već smo ušli u trening. Znači, ovo je bilo dobro, zadovoljno sam. E sad, ti si im dao, ima onih mernih instrumenta. Šta sve znaš o Urošu što se tiče nekih podataka koji su za tebe važni? Pa, izdržljivost, puls, pritisak. Znači, mi u našem klubu stvarno ne radimo ništa, sport je nauka. Milan Magic, poznati pirotski doktor, on je sportska medicina, on je pod budnim, Uroš je pod budnim nadzorom, znači nije to jednom u 6 mjeseca, nego na svakih mjesec, dva, tri, kad god on dođe u Pirot, Uroš se testira. Ujutro je sa Peđom Krstovićem iz atletike, uveče je sa mnom, tako da sve zapisujemo, svaki rezultat, Uroš je u top formi, imamo malo problema sa zglobovima i to je problem. Nažalost, mi što nešto radimo dobro u Savezu na pokvare. Oni su otišli u Hrvatsku, celu noć su putovali autobusom. To znači u sportu ne postoji više, u modernom sportu. On je imao 70 takmičara u kategoriji. Došli, svi su pred evropsko prvenstvo iskoristili Hrvatsku u PVR formu. Celu noć su putovali, imali su produžene pripreme, gdje su se ispovređivali. Na kraju Uroš je dobro radio do četvrtfinale, dve, tri borbe je pobedio. Kako vam sad trenutno fizički? Ja samo mogu da kažem da smo ga mi digli od pripreme. Znači, posle dva dana, on je negde, znači, ovih 8 dana smo sa Peđom svaki trening isprogramirali, nismo ništa prepustili, u slučaju on je 95% forma. Sad ćemo još 2-3% da pokušamo i da dignemo formu i to je to. Nažalost, ponovo ide autobusom, spavao je u Istanbulu i su se naši tiče, to je sad, ne znam, da ne kažem, mi bi platili gonsku kartu i sve, ali putovaće dva dana autobusom. Konj je 500 km od Turske. To nijedna reprezentacija neće. Dobro. Daj Bože da odavi ono. Ajde da to ostavimo pre puta. Ali je to problem. Šta do odlaska? Do odlaska radimo taktiku. Radimo taktiku. Ja sam smo radili taktiku rukama i promenili smo ritam. Znači, otprilike smo imali dve, tri naše specijalke koje... To će biti do odlaska. Uroš radi i gledamo da što pre uzmemo poen mi prvi. Znači, sad smo radili kako u prvi minut borbe na evropskom prvenstvu u konju.